U Panagudi. 27. februara 1979. godine starac je došao u Panagudu. Oci su ga primili sa velikim oduševljenjem i ustupili mu keliju u kojoj će boraviti. Crkvica koja se tamo nalazi posvećena je rođenju Presvete Bogorodice, pa je zato poznata kao Panaguda, to jest Mala Bogorodica. Koliba koju su mu dali bila je stara i napuštena, pa je stoga imala mnoge osnovne nedostatke. Nije bilo ni vrata, ni prozora, ni tavanica, na podu su bile rupe, a i krov je propuštao. Starac uopšte nije smetalo što je morao danju i noću naporno da radi da bi kolibu mogao da koristi. Naprotiv, osjećao se osobito radosnim i spremnim za težak rad. Bio je u ostalom veš stolar i umeo je dobro da se nosi sa popravkama. Osim neophodnih popravki na kolibi, napravio je i cisternu u zemlji da bi imao pitke vode, prostor oko kolibe ogradio je žičanom ogradom i načinio malu baštu gdje je gajio razno povrće. Premda je želao da ide u neku tihovateljsku keliju na južnoj strani Svete Gore, nije to učinio, jer je znao da ima mnogo poklonika koji su želeli da ga posećuju, pa je izabrao malo pristupačniji kraj da ih ne izlaže zlopaćenju. Iako je imao izuzetno mnogo posla, nikada nije odbio da primi ljude sa problemima koji su mu dolazili sa ciljem da nađu utehu u njegovim rečima. Koliko god je bio umoran ili usred nekog posla, sve je ostavljao da bi seo pored poklonika da čuje ono što su imali da mu kažu. Nikada nije negodovao. Mislio da su mnogo značajnije muke bližnjih nego njegov umor. Od dana kada je došao pa na gudu, starac je izgubio svoju samoću. Svi oni koji su ga posjećivali u keliji časnog krsta sada su dolazili u Panagudu. Moglo se vidjeti mnoštvo ljudi svih životnih doba i društvenih slojeva kako se upućuju ka njegovoj keliji. Starac ih je primao celoga dana i bio uvek spreman da provede mnogo sati sa njima. Slušao je njihove probleme, trudio se da im ublaži bol, savjetovao ih, isceljivao ne gledajući nikada na sopstveni umor. Čak ni bolest, ni prevelika iscrpljenost nisu ga u tome sprečavali. Jedino što ga je ožalostilo bilo je to što je imao manje vremena za molitvu. On je bio čovjek bogooštenja i tražio je mir da bi mogao da opšti sa Bogom, a da ga niko ne prekine. Imao je međutim veoma osjetljivo i ljubavlju preispunjeno srce koje mu nije dopuštalo da neutešnima ostavi ljude koji pate. Na kraju je uspio savršeno da uskladi služenje ljudima i bezmolnički život. Raspolagaju ostalom blagodatnim darom prozorljivosti koji mu je dopuštao da zna unapred nastrojenje i ozbiljnost problema svih onih koji su ga posjećivali. Međutim, kako je prolazilo vreme, broj posetilaca se preterano uvećao i starčeva izdržljivost počela da se iscrpljuje. Priznao je, ništa sam za sebe ne mogu da odredim, ljudi mi određuju pravilo. Ranije se moj um udubljivao u molitvu, sada živim kroz probleme ljudi, često u snu letim. Uprkos svemu tome razumeo je da većina poklonika ima veliku potrebu za njim. Uostalom, starac je uvijek potrebe sveta stavljao iznad samoga sebe. S tim u vezi je govorio, nemojte misliti da ljudi ovamo dolaze da im prođe vreme. Imaju velike probleme i ono što me navodi da produžavam ovako stanje je to što neke duše dobijaju pomoć. Pretpostavimo da ja jesam postao monah da bih živeo kao nepoznat, ali mi svet ne da. Jedan starac mi je rekao, ti Pajsije imaš pravilo da primaš ljude i da ih uspokojavaš. E sad, kako će tome Bog suditi, ne znam. Nije, razume se, nikada prestao da čezne za isihastičkim životom. Jedina mu je želja bila da živi daleko od sveta, da se moli za njega. Osjećao je da bi time više doprinao. Iz tog razloga je ograničio posete koje je primao. Većinu vremena je provodio zatvoren u svojoj keliji, čitao psaltir i molio se za napaćene ljude. Naravno, kada bi bila neka ozbiljna i hitna situacija, odmah bi primio ljude i uvijek je bio spreman da pruži svoju pomoć. Pričao je. Ponekad dok se molim, zazvoni zvonce, pogledam kroz prozor i vidim nekoga koji ima veliku muku. Kada vidim čoveka, često znam i njegovo duhovno stanje. I onda otvorim tom čoveku, a za njim trče da uđe još četvorica ili petorica koji su došli na letovanje na Svetu Goru. I dok se svih njih oslobodim, već sam toliko umoran da padam u krevet kao mrtav.
Tako isto i za vreme večernje. Ako vidim nekog nesrećnog, otvaramo jer mi ga je žao, a onda ode večernja, ode molitva, ode celo pravilo. Ali to nisam hteo. Otvorio sam da pomognem jednom paćeniku, pa su mi i drugi uhvatili u mašinu, pa hajde, raspetljaj se. Ali da sam to učinio zato da bih recimo pobegao od molitve, onda to ne bi bilo u redu prema Bogu. Bilo je trenutaka kada je počinio da razmišlja o tome da ode negde daleko, pa čak i u inostranstvo. No premda bi se činilo kao da je već odoneo odluku, iznenada bi promenio mišljenje. Počeo je manje vremena da provode zatvoren u keliji i prima više ljudi. Kada su ga upitali zašto to čini, odgovarao je jednom rečenicom iz knjige proroka Isaije. Tešite, tešite narod moj, govori Bog. Isaija 41. Puštajući da se podrazumeva da je primio tu zapovest. Postoji i svedočenje da mu je Bogorodica dala zapovest da primi kogod mu dođe, nezavisno od veličine svog problema. Starac je smireno poslušao Bogorodicu i nastavio da pomaže napaćenim ljudima i da ih teši. Svakoga dana je primao mnogo ljudi, ali nikada nije ni pomislio da se tako posvetovnjačuje. Njegovo delo i pomoć koju je pružao bili su veliki. Ljudi koji su ga posećivali nisu samo dobijali olakšanje i utehu od starca. Dobijali su još nešto još značajnije i veće. Starac je blagodaću Božijom preobražavao ljude. Duše tih ljudi su osetile to preobraženje. Iz tog razloga se neprestano povećavao broj ljudi koji su ga posećivali. U njegovim rečima i savetima nalazili su olakšanje i utehu za kojom su tragali. Premda se celoga dana bavi ljudskim problemima, uvek je nalazio vremena da opšti sa Bogom. Cijele noći mu je prenosio molbe napaćenih ljudi i molio se za njih. Život mu se delio između Boga i napaćenih ljudi. Međutim, i starac je iznutra jačao i duhovno uzrastao od opštenja sa ljudima. Šta više, doživljavao je velike nadprirodne opite. Jedan od njih je i ovaj. Arhimandrit otac Augustin Katsabiris više puta je molio starca da se pomoli da mu se javi novo projavljeni svetitelj Vlasije Akarnanski. Hteo da vidi njegove crte lica da bi ga ikonopisali. Bio je 21. januar 1980. nedelja bludnoga sina. Dok se uveče na brojanicu molio u svojoj keliji, starac ugleda kako se pred njim u svetlosti pojavljuje neki nepoznati svetitelj koji je nosio kaluđersku mantiju. Pored njega, na zidu kelije iznad peći, videla su se ruševine nekog manastira. Osetio neopisivu radost i sladost i mislio, koji li je to svetitelj? Tada začuje glas iz crkve. To je sveti Vlasije Akarnanski. Od blagodarnosti da bi zahvalio svetitelju za čast koju mu je ukazao, starac je otišao u sklavenu u Akarnaniji da bi se poklonio njegovim časnim moštima. Tako je svetitelj uzvratio posetu. Starac je mogao iz daleka da pokaže mesto na kome se nekada nalazio svetiteljev manastir, jer je već padalo veče, pa nije imao vremena da sam ode na to mesto. Gospodin apostol Papa Hristu priča. 20. maja 1980. starac je došao u moju kući u Agrinio sa namerom da ide u sklavenu i pokloni se moštima svetog Vlasija nakon što mu se svetitelj javio. Ostao je jedno veče u našoj kući i uprkos tome što smo mu razmestili postelju sa belim čistim čašavima, starac ih je ostavio potpuno nedirnutim. Kada je otišao u sklavenu, poklonio se velikim metanijama svetitelju i poučio tome sve prisutne. Starac je svake godine sam u svojoj keliji bdenjem praznovao spomen svetog Vlasija. 12. novembra 1987. starac je bio primljen u bolnicu u Solunu da bi bio podvrgnut operaciji kila. 18. novembra 1987. izašao iz bolnice i otišao na Sinaj. Bolest i blaženo upokojenje. Podizavanje i bol pratili su starca celog života. Bol i bolesti bili su gotovo stalno stanje. On sam je bio u bolovima, a tešio je bolne. Kada su mu operisali pluća, ozbiljnije je bio prehlađen i davali su mu jake antibiotike na prazan stomak. Izgledalo mu je kao da mu se cepaju creva. Od tada je bio veoma osetljiv. Kod najmanje prehlade imao je smetnje, hripanje, iskašljavao penu i krv. Tako isto bilo i sa ponekom hranom.
Poslednjih godina imaju češće krvarenje iz creva i osjećaju veliki umor. Dođe mi ponekad da se ugasim, govorio je. I zaista se više puta onesvestio u dvorištu svoje kelije i kada je dolazio k sebi, zahvaljivao je Bogu što to niko nije video. Od velikog gubitka krvi lice mu je postalo izuzetno bledo. Starac se međutim nije zbog toga uznemiravao. Sam je bolje od ikoga znao i svoju bolest i svoj svršetak za koji je osjećao da se bliži, ali to nije svima govorio. 20. oktobra 1993. izašao je sa Svete Gore na Bdenije koje se služilo prepadunom Arseniju Surotiju. To je međutim bio njegov poslednji izlazak. Na Svetu Goru se više neće vratiti, čak ni mrtav. Umeđu vremenu je dobio obstrukciju creva, ona su mu se, kako kaže narod, vezala. Creva su mu se zatvorila i na kratko je stalo krvarenje. Zbog svega toga je morao da popusti molbama i da se podvrgne ispitivanjima. Njegova bolest se ukratko razvila ovako. U bolnici u Solunu lekari su konstatovali postojanje uznapredovalog karcinoma. Po uputstvu lekara išao je na zračenje da bi se tumor mogao operisati. Uklonjen mu je tumor debelog creva, ali se bolest strašno brzo razvijala. Sve to vreme bio je radostan i raspoložen, pričao je svoje lepe šale kao da nije on bolestan. Tešio je i lakšavao bol svakome komu je došao. Starče, zašto se ne molite da vas isceli Bog kada ste nam toliko potrebni, upita ga neko. Šta, zar da se izmotavamo sa Bogom? Pa ja sam od njega tražio da mi podari ovu bolest. Premda se smireno počinjavao svemu što je lekar tražio, jednoga dana pozove lekara i reče mu, ovde prekidamo lečenje. Zašto, starče? Sada ti mene da slušaš, daćeš naređenje da prestanemo. Sada ne mogu ništa da radim. Juče sam hteo preklonjenje kolena da se pomolim i nisam mogao. Ne mogu nikoga da primim, završilo se moje poslanje. To je to. Ovde da me ostavite na miru. Starče, jetra vam je otekla i boli vas jer imate strašne metastaze. A to je moj ponos, ništa ti ne brini. To me držalo do 70. i sada me šalje što pre može tamo gde treba. Nije pristajao da prima injekcije analgetika, nije hteo da se liši bola. Starac imao želju da se vrati na Svetu Goru. Hteo da se upokoji i bude pogreben na nepoznatom mestu u Bogorodičinoj bašti, ali opet bio sprečen novim pogoršanjem bolesti. Iza tih teškoća i prepreka krila se volja Božja, a to je značilo da treba da bude pogreben izvan Svete Gore u svetu. Jer koliko god je bio potreban ljudima dok je živeo, još će im toliko biti potreban nakon upokojenja. Bolovi su se neprestano pojačavali i došli su dotle da su postali ravni bolovima mučenika Hristovih. Ali starac nije paničio, nije roptao, već je trpeo i slavoslovio. Govorio je, koliko su mi koristile bolesti, toliko mi ni podvižništvo nije koristilo, kojim sam kao monah tolike godine živeo. Na praznik Svete Jefimije, 11. jula, u ponedeljak, pričestio se poslednji put preklonjenih kolena na postelji jer je bio i suviše slab da pređe u crkvu. Već je bio prestao da prima ljude. Hteo je da bude sam, da se nerasejno moli da bi se bolje pripremio za svoj odlazak. Zlopatio se nezamislivo, ali je ostao vedar i miran. Starac je kao mučenik preživao poslednju noć. Prizivao je Bogorodicu bolovima. Mila moja Bogorodice, govorio je. Na 2 sata izgubio svest i kada je došao k sebi, ugasnim glasom reče. Mučeništvo, pravo mučeništvo. A onda je mirno umro. Bio je 12. jul 1994. utorak 11 sati prije podne po starom kalendaru 29. juna na praznik apostola Petra i Pavla. Pogreben je iza hrama prepodobnog Arsenija, a da niko ne zna i da niko nije pozvan na sahranu. To je bila starčeva volja, da njegova sahrana bude tajna. Nakon 3 dana kako se saznalo za njegovo pokojenje, dogodilo se nešto neopisivo. Sa svih strana ljudi su navalili da se poklone njegovom grobu. Moglo se vidjeti spontano izražavanje ljubavi i poštovanja. Jedni su ga nazivali svetiteljem, drugi su iz blagoverja uzimali zemlju sa njegovog groba. Svi oni koji su imali neki njegov lični predmet smatrali su ga velikim blagoslovom.
Na njegovom skromnom grobu na mermenoj ploči urezana je pesma koju je sam napisao. Ovde se svršio život, ovde i dah, ovde će telo biti pogrebeno, veselit će se moja duša. Moj svetac ovde prebiva, čast mi je da sam tu i ja. Verujem da će se on sažaliti na bednu dušu moju, molit će se izbavitelju da Bogorodicu imam uzase. Duhovno zaveštanje starca Pajsije. Ja, monah Pajsije, kako sam ispitao samoga sebe, uvidio sam da sam sve zapovesti gospodnje prekršio, a sve grehove počinio. Nema značaja ako su se neki desili u manjem stepenu, jer mi se uopšte neće blaže suditi zbog toga što mi je činio dobro Gospod. Molite se da me pomiluje Hristos, praštajte i bit će oprošteno onima koji misle da su me ražalostili. Hvala mnogo i mnogo se molite. Monah Pajsije.